završili posao na salašu, sad idemo polako kroz kuć, pa kuć, kroz ovo blato, pa će da vam se vratimo. Vidite, ovo je konj Putin, ovo je konj Boža. Ovo je majmun Stefan. Jevi mac, pa vrš mac. Ovo je detelina, ovo smo mi čistili, ovaj krug tamo, vidite čisto. Ovo je Boža pljaknjav. Sad će vidimo da stignemo do busura, pa ćete to vidite. I tako. Jebali nismo imali prilike da snimamo na busuru drugi deo. Znate vidimo što mislim. Da. Zato što, eto, zima je bila loša. Nije bilo mnogo snega. Sad ova zima nije bila neka zima. Bilo je više toplije, kad je sad došlo napokon sunce, vidite sunce bije u glavu pa rastu. Idemo da vidimo busur. Idemo do busura i kad stignemo ćemo snimiti nešto. Za busuru, vidite busur sad je sređen, čisto most. Nećemo ući zašto ima karanćanke, ovaj patike, ne možemo nikako ući, vidite most, možda pređemo tamo da pecamo, tamo je jezero. Niti po telefoni, evo se. Ništa ljudi, sad idemo polako kući, putujemo. Idemo, a nisam rekao ovo sam kuću. Šta da vidiš? Vidite vodopad. Vidite vodopad. Može se divi. Vidite. Vode! Sad ću snimiti... Ma nećemo ništa snimiti, nego idem sad kući, kad stignem kući vraćamo se. Vraćamo se. Osim ako ne bude nešto zanimljivo između. Da, između da snimim. Ajde, vidimo se kući. Put do kuće. Evo, stigli smo kući. Stigli smo kući. A ti imaš sladoled? Ima sladoled. Nema ovdje kod ima. Majka, će nam kupiti sladoled? Ali ima sladoled u Vivi? Bože, ide kupa sladoled. Kak je Audi jebot. Prosto krv. Sladoled. Šta ćeš? Sad će biramo sladoled. Ima koliko hoćete vrstiću. Daj Bože, biram. Evo, pusti me. Aje. Izvoli smo sladoled. Dva korneta. Okašer da kabire. Kapri. Je. Sladoled. Sve bi pojao, sve pojedam. Sladoled. Meni. Ćao. Sladoled meni. Probujemo. Ovo do kontejnera. Nemamo kontejner. Jebi ga, nemamo kontejner. Ajmo ovamo kantu. Pa daj idem kantu. Jesi? Lepi život se sladoled. Ete, može baciti kad će da go baciti. Još ima na nagradna igra. 100.005 milijana. Aha. Če usvojimo svet nikad. Baš. Ako vam se svidio ovaj klip, stavite Like, share, subscribe. I udarite neki komentar. I ćao!